gledate najgledaniji automobilski reality show. ELP 1 na 1 Hybrid VIP Challenge. Dobrodošli. Da. O čemu se radi? Ivane, Molim. ti ćeš šesti automobil koji je bio lakši dok onog trenutka dok vas dvojica niste ušli u automobil, a ovaj će naš automobil biti lakši biti onog trenutka kad nas dvojica uđemo u Momci, automobil. ispustite benzin. Tako da vozit ćete Idemo prvo, na struju. ovo je hibridni automobil, Dobro. što znači može se vozi i na struju, to jest ima agregat kojega pokreću baterije, a ima i motor od 1400 kubika. Onog trenutka kad se vi budete, Andrej, hoćeš ti malo ti još nešto? Pa ne, vidim da ti tako dobro krenulo, da sam ja ovako počeo da te slušam i gledam. Pa ne, ja htio sam već da kažem top spin. Tenzija pred sam. Da. Kao To ono pred- sportski dug, znaš Kao kako na je. izboru za mis. Ili više kao karacija ovaj. Pazi, gledaj nju, pazi, ja ću ti kažem 3. Sad. Sad, gas. To je 2-0. 2-0. Anteliću 2-0. Gas. Dobili su. Kočnica, polako, sam polako kočnica, tako je, dobro. Ovo je bilo rutinsko. Vidi se ko je, kako se zove. Vidi se ko je. Ko je stjegovo. Da, mislim. 3, 4, sad! Brži smo. Šaltej! Koči! Hej! Evo, kako smo rekli pre početka, cena... Ne. Dobar dan i dobrodošli kod Felipe Mase iz Besnog Foka na VIP Challenge, ELP Challenge, Bubanj potok Challenge, Avala Challenge i na kraju Belgrade Fashion Week Challenge. Dobar dan i dobrodošli. Ajmo je veliki aplauz. Od desi je krenuo Đani za Fashion Week i to, nema veze. I nije te sramota. Ubedljivo si Čekaj, jesu te to petaci naučili da lažu? Pazi, Boškoviću je enigma ovaj džojstik od menjača. Znači, svuda ga stavlja, levo, desno, gore, dole. Sve piše. Ajde, daj, pali. Čekaj, ispred nas. Čekaj. Da, gotovo, žao mi je. Čekaj. Uradili te na foru. Ne možeš, ja ga vraćam Pazi, nazad. uradili te na foru. Ne mogu da verujem. Na što ovo liči? Samo nemoj da me pobedi Dejan Pantović, sve može. Neće. Aj, Marija može da pobedi, ali nemoj Dejan. Ne, i meni to teže pada iskreno. Pa će ona da se raspiče, Danijela Jankov. Da zatvorimo prozor. Samo da je pogleda sa njegovih 4 očiju, pa mi nije dobro. Spremni! Beži. Gotovo, Dobili smo vas, samo neko se gada. Dobili smo! Krenula sam. Čekaj, sad ubaci. Ajmo da gas, idemo, dobili smo. Uradio te na foru, te uradio, a ne mogu da verujem. Ne, ona je kriva, ona je... Ajmo. Ne, čekaj. Jalo. Gangsta mother. Ovo se zove jump start. Lagano. Take it easy. Evo ga, zdravo. Sad si me, ne treba tebe slušam, brate, znaš? Ne, a? Ne, brate, ja nisam rekao da sam... Pripreme koje treba svaka žena da obavi kada uđe u auto. Stavi naočare, Molim vas, kao prava damica. A ne da vozi ja se izvinjam, sa stavite naočare i vi da imate... punđom. Da bude... Mora sve da budu štikle. Ne, bez štikli se ne vozi, to je jedan samo Naravno, dame. ja sam isica. Gas. ranije se posti. Nisi, gas. Goti, slušaj mene. Posti se ranije. Bravo, poči. 1-0! A nismo ranije. Nismo sad uspori, sad nema veze, nema potrebe da se trpamo. Stvarno, još Krenuli su varaju ranije. i... Krenuo i varaju. Varaju, To je ne sve- mogu da Ja verujem. znam, to je sve onaj tamo A na s onim- 2 dobijene, jel? Na 2 dobijene. Dobro. Da, ovo je taj pobednički tim. Da. idemo srpsko To je kolo. to prvo mesto. Ovo nije pobeda samo Danijela Jankov, to je pobeda tima. Koji je stručnog tima, koji je stajao iza celog ovog projekta. Izvini što sam ti izneverio. Nemaš pravo, Dejane. Tijana, ja sam bila kod frizera danas. Nemaš pravo, Dejane. Jel gotov? Pobednik ovog serijala ELP 1 na 1 Hybrid Challenge-a
krenut ćemo ne, izgubljeni. Sine. Izgubljeni Deki Pantelić. Ne, Priznajem. Četvrti Pobednik je Ila. pobegao. Treća Tijana. Drugi Ivan. I prva Danijela. Ovdje je jako veselo, mi ćemo nastaviti našu žurku, a mi se vidimo ponovo u nekom narednom serijalu. Nema, molim te, šta? Je!